Našla baba unukove kondome pa mu kaže: sinko, u moje vreme nije bilo ništa pre braka. Gleda je unuk, gleda pa: ajde bre baba, pa udala si se sa 14. Učenici u razredu stalno tražili od učiteljice da ih pusti u WC, njoj to jako dosadilo pa im reče da u buduće pitaju da li mogu da prošetaju. I tako jednog dana mali Perica, koji je stalno traži da ga pusti u WC, pita učiteljicu da li može da prošeta, a ova mu iznervirano kaže: ne može. 5 minuta kasnije javlja se Marica, a učiteljica živčano pita: šta sad ti hoćeš, Marice? Pa ja ništa, ali Perica se prošetao ispod stola. Sprema mama Pericu da ide kod bake i deke na selo pa ga savetuje: nemoj Perice da se ponašaš prostački. Ako ti se bude piškilo, ti reci da ti se zviždi. Otišao Perica kod babi i dede i prvu noć legu u krevet sa njima i on kaže dedi: deko, meni se zviždi. Pa kasno je sad, Perice, probudit ćeš baku. Ali deda, jako mi se zviždi, moram da zviždim. U redu, sine, zviždi, ali dedi na uvce. Priča Mujo Hasi: jao, brate, kako sam juče loše sanjao. Šta si sanjao? Sanjam ti ja da jedem špagete i to baš neke dugačke. I šta je tu loše? Ma aj san, nego kad sam se probudio, nema mi gajtana od pidžame. Brate, noća sam sanjao da sam umro. Pa dobro, i? Svi su bili na sahrani, samo Haso nije. I pravo da ti kažem, to ću baš da mu zamerim. Prijavite se na kanal za još viceva i zapratite Fabriku viceva na Instagramu.